Dakle, muzičko-zabavni deo jutarnjeg programa, kao što smo već na početku najavili, naši muzički gosti Olja Karleuša i Daniel Đokić. Dobro jutro. Dobro jutro. Bolje vas našli. Kako ste vi? Ovako sveže, a tako rano. Šminka je čudo, da. Kako ste vi ovog jutra? Ja odlično, malo iskreno govoreći, teže mi je palo ovo ustajanje u 6 sati zbog frizera i sve ostalo. Malo sam se odvikla, ali inače super. Da, tamo sada je Pavle porastao, pa si imao ovaj... Sada sam već navikla da Pavle malo spava do pola 9-9, tako da mi je to otprilike mera, već 6 mi je, sada je žestoko rano. A baš nas je komentarisala, odlično izgledaš, smršala si, tako da svaka čast. Hvala ti, još malo, ali i polako. Kako je bilo, ovo je super. Daniele? Probudi se. Probudio sam se. Šta ima novo kod tebe? Pa ništa, evo, došao sam pre 20 dana iz Amerike, iz Los Angelesa, tamo sam, to sam prošli put rekao, isto u jutarnjem programu. Promovisao sam pesmu Shake Your Body. Dobro. Upravo i završili smo i remix verziju. Pesma je super prošla tamo ili još se pušta. A stvarno, kakve su reakcije? Odlične. Ali sad stvarno? Ne, stvarno, nisu, znači, reakcije su generalno da dosta svetski zvuči i oni nisu navikli da neko s ovih prostora. Da je iz Srbije ili iz Evrope. Tako da je super, najbolji uspeh, da kažemo, što se pušta već na nekim radio stanicama i u LA-u i u klubovima. Da, bilo je, Asher je završio koncert, turneju u LA-u i posle toga je bila ona žurka after party i tu su pustili, DJ je puštao tu pesmu, pa sam bio malo ponosan, bio sam na toj žurci, pa sam bio baš ponosan da moja pesma ide. Jesi rekao je ljudi, ovo je... Ne, bio sam skroman, stavio sam onako sa strane i posmatrao kako reaguje. Da, potpuno si promenio stil, mislim, počeš i od toga... I toliko priča američki da će mi početi američki. Da, počeš... Eto, 20 dana u LA-u i... Ipak znači, morat ću dodati da usavršim svoj ovaj mučeni engleski, pa makar sa takvim akcentom. Snimio si pesmu na engleskom jeziku, da li će i ostale pesme isto... Pa da, bit će ceo album, radim na novim pesmama i... Tamo ću da radim isto taj ceo album, znači imamo već nekih dogovora sa producentima njihovim. Ovo je bio kao mali početak da vidimo kakve su reakcije i kao i tamo, kao i ovde, reakcije su fenomenalne, mislim, zahvaljujući publike, fanovima, ja sam prezadovoljen, da ne bi njih, ne bi ni prešlo. Da, Olja, si čula pesmu? Nisi? Iskreno govoreći nisam, ali ja ovih dana sam toliko imala snimanja oko raznih novogodišnjih programa i svih čuda da ja nisam vidjela apsolutno ništa, ja ni sebe nisam vidjela ni jedan put, da gostovala sam u milijone emisija, tako da... Ne, čućeš i vidjet ćeš zaista to svetski izgleda i zvuči, a sada ćemo na kratko vidjeti kako, šta si do sada radio, kako su izgledali do sadašnji tvoji spotovi i zato kažem da si potpuno promenio stil, ovo je tvoj prvi album, je li tako? Drugi album za City Records, 2002. Pa dobro, što i tada izgleda. To je bilo 2002. drugačije. Pa jes. Definitivno drugačije od toga. Svega što je bilo trenutno ponuđeno, tako da definitivno drugačije. Evo kad se setim ovog perioda, da. Pa evo već 8 godina, ali dobro, to je jako uspešan album tada bio, City Records. A ovo je Dođi mi da, pesma sa kojom sam pobedio na Sunčanim skalama 2001. Tako sam se pojavio i godine me gaze, kako vidim. Trenutno ti je najbolja pesma 30. po mom mišljenju, izuzetno mi odgovara. I meni isto. Da, da. Tako je, tako je. To nam je favorit. Odlična pesma, nikada bolja, nikada tačnija. Hvala, hvala. Pevaš ti je danas? Ne, trebalo je bar zbog nas. Ne, sad ide premijerno spot, dakle remix te pesme koju nisi čula, vidjet ćeš dakle taj spot. U house fazonu je baš još više za klubove koje se pušta i ovde na nekoliko radio stanica, klubove. Javljali su mi kad sam bio tamo da se pušta u nekim klubom. Našao si se na našoj pop top listi, samo da znaš. To svi ste čuo, hvala. Obavestili ste te, da. Pa dakle da pogledamo spot. Thank you.
Slažeš da ovo svetski odlično, izgleda? Odlično, stvarno odlično. Yeah. Spot je odličan i pesma je odlična. Stvarno svaka čast, bravo. Odlično. Čućemo kasnije i ti, dakle, imaš nešto novo, izašao je... Tako dakle, je, moj novi CD. Tako je. Ali samo za naše tržište, za sada ću biti stvarno zadovoljna i uvek ću biti zadovoljna samo našim tržištem. Dobro. Jednostavno sam taj tip. Muzički gosti, ostaju sa nama u studiju, naravno ostanite i vi sa nama. Rekao smo, ovo zvuči svetski. Tako je, sajt zvuči svetski, ali ja sad predlažem da vidimo i šta se još u svetu dešava. Pogledamo pa se vraćamo u studiju. I evo u 9 sati 42 minuta nastavljamo dalje. Kao što sam vam obećao, naši muzički gosti su ostali tu gde ste ih i zatekli. I ubeđujemo Danijela da radi trenutno na Prinovi. Ali na proširenju porodice, tačno. A Danijel kaže šta? Danijel kaže? Za dve godine. Za dve godine. Tako, mada i vas dvoje kaskate, trebalo bi već lagano. I mi ćemo lagano. Za dve godine. Polako. Olja, dakle, novi CD. Jel tako? Je. Nove pesme, koliko novih pesama, ko su saradnici? 8 novih pesama, Miloš Roganović, Andrej, imam mnogo saradnika, ne volim ovaj šablonski deo. Ostala sam naravno u svojoj matičnoj kući, u Grandu, gde si eto sada i ti, tako da smo sada, kolege. Sada ovaj, kolege, tako je, i uglavnom nešto malo drugačije, ali opet nije onaj fazon da umem da pričam kao ja, sve je drugačije, ne, potpuno nova Olja Karleuša, ne Olja Karleuša, Olja Karleuša, i sad pesme su drugačije malo i nešto novije, ali inače sve ostalo uglavnom po staru. Dobro, prvo si izbacila singl Zicer, je li tako, koji je najavio ne. Album, pa je onda... Ne. Ja sam prvo izbacila singl Minut prošle godine, dobro. U decembru, koji je najavio da sam se porodila i završila svoju veliku dobro. Obavezu i da se sada vraćam. I to je najavilo da će doći do novog albuma nakon godinu dana i stvarno nakon godinu dana je krenula pesma Zicer, sada pesma Happy End koju ćemo čuti. I ovaj, samo što je Zicer onako se odmah izdvojio, jer sam ga ja malo više pevala, ja sam baš želela da budem dosadna sa njim. Jest. I očito da sam uspela. I u reklami je išla jeste. Ta pesma. I očito su ljudi onako najviše i primetili tu pesmu i ona se izdvojila, tako da većina ljudi me pita, jer ovo single sada urodiš, tako da sam sada počela da pevam još po koju pesmu, čisto da znaju ljudi da nisam ovaj, želela da to bude single, nego da častim ipak svoju publiku ovog puta s albumom. Da, pre nego što otpevaš... Koji se inače uopšte ne isplati, odmah da vam kažem. Da. U našem poslu trenutno ne. Single je za sada najbolji. Pre nego što otpevaš Happy End, moram da vas pitamo gde ćete proslaviti novu godinu. Ja kod kuće sa svojom porodicom, uživat ću sada malo u Pavlu. Poklopile su se tako karte da je očito trebalo da ostanem kod kuće, pa sam kod kuće, ali dobro. I to mi je lepo i da kažem, eto, posle, od kada radim ovaj posao, ovo će biti prva nova godina kod kuće. Danijela? Ja sa suprugom idem za Dubaj, idemo u tople krajeve.
Na 10 dana. Da se odmorimo malo i sunčamo. Zavidim ti, moram da priznam. Olja, pre nego što očetaš do plejbe pozicije, da ti poželim dakle sve najbolje i naravno i tebi, Danijele, u 2011. godini, ali prevashodno dakle na tom novom muzičkom materijalu, da se vrtete pesme, da budeš hitova. Hvala puno. I Danijele, u 2011. dolaziš sa novim albumom. A vama dvoma? Bože, sve najbolje i izvini, srećan Božić svima koji danas slave. Naravno. I srećnu novu godinu. Želim puno zdravlja i sve će doći sve drugo. I vama da gledanost ostane ovako kako jeste, jer se stvarno veliku stvar postigli u ovoj 2010. godini. Ja vam na tome čestitam. Hvala. Hvala puno. Hvala puno. Izvoli da čujemo Happy End.